Pozitiv resa čoveče, nalazimo se u ovom dvorištu, kućnom dvorištu. Vidio sam u gradu da ima Burger King, mislim da se tako zove fabrika. Tamo se naravno prodaje hrana, burger. Tako da ću sada prvi put da proverim, da vidim kako je tamo. Ajde idemo onda, a? Aj, kaži nešto. Poj! Ajde mi to provam da vidimo kako je ono. Ovo da sečem jedno. Sve ti je pobjeglo. Ajde probam da vidim. Musav se. Ti je ekstra, je malo. Ja ne znam jesu. Je, su majke. Upravo sam stigao kući i mogu da vam kažem da je burger bio stvarno odličan, jeste da je malo skuplji, ali nema veze, to je 100% juneće meso, a ne ono što imate da što dodaju meso, što dodaju soju, ovo je čisto meso, tako da je odlično. Toplo vam preporučujem ako ste iz Subotice da odete i da probate. Moji youtuberi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ako se sviđa lajkujte, pretplatite se moj kanal, to mi jako znači. Hvala što je klip, vidimo u sljedećem klipu.